Ponao sam i dron, ali ga nikad nisam puštao. Pa pušću. Ima ode u pičku materu. Do Maglića i nazad. Realno će tako biti. Je, kad sam mi išli mi tamo iza čvrstice na onaj, iza pločnog onaj, ne čvrstice tamo na onaj Pestibrda, stvarno daleko. Pestibrdo, ono jezivo daleko. Pa je, daleko zabačeno. I sad mi gor došli na vrh, kaže ova Eraz, sada dron izvadi da snim. Je, izvadi dron, lišni. Rekao, jesi to u kinder jajetu. I sad ga on pustija, puši je vjetar, daš, ono, on njega ono, naš, diže polako, a dron sve tamo van, tamo. Rekao, Erane, jebote. Pa naš ko lišno je nešto. Lišno je, rekao, ja viće, kinder jajet, rekao, imam. Ne, tom ćemo, tom, piću tom. Ovo ti je raskrsnica, može i voda, da si ide, ali bolje voda. No da, nam. Aj nam, hajdi kuću. Bolje biti čovjeko, naravno. Nemojmo to govoriti da Nije mu bilo pravo. Nešto? Pa onaj njegov, neki ding dong telefon. Nije vam desno. Da nije međadu. pa ne kropala teče kad se te strane. Možda bolje da odemo na njih. Kad? Ako nije pre danas. Pa vidjet ćemo, ako nam je prolazno vreme. Da ne idemo na ovaj, bolje na onaj dalji. Dalje je, ali nije nemoguće otići. A? Nije Pa nemoguće. vidjet ćemo kad dođemo na onu. Kad dođemo tu, Ja. Na Dole Dragu je- sedlu. Vidjet ćemo kad dole je dolina, ravno je. I onda... Šta kaže on meni? Krenuo. To su oni botovi, nas došli iz ovu botovi. To je njegova stranka pa... A jebez mu svijeđi gošta imaju. Ovo ti je hajde.
Naćemo se. Da vidimo, da popišemo tamo šta se sve izgradilo. Ma nema ništa, samo onaj dom. Ono ovako. Znači tamo je istok, vidiš. Sve. Tamo izlazim, normalno je reći.